Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Prostor. Početak današnje emisije rezervisao sam za Međunarodni sajam knjiga. Pod kupolom Beogradskog sajma od 21. do 28. oktobra održan je 57. Međunarodni sajam knjiga. Na 27.000 metara kvadratnih predstavilo se oko 900 izlagača. Manifestaciju je pratilo 1300 novinara, a 151.000 posetilaca uživala je u brojnim nastupima izdavačkih kuća. Mnogo je dela i autora koji zadivljuju pažnju. Na štandu prosvete vladalo je interesovanje za knjigu foliranja od Vesne Sučulija. Roman Foliranja je debitantski roman. Kako je uopšte došlo do takvog jednog književnog dela i pre svega o čemu se radi u romanu? Da li je samo ljubavni ili ima više poruka? Roman Foliranja je nastao vrlo jednostavno tako što ja zaista ceo život želim da pišem i za neke 6-7 meseci je bukvalno izašao iz mene. Ljubav jeste zvezda osnovna vodilja, ali roman Foliranja mislim da ima puno dubljih poruka iz kojih ljudi jako mnogo mogu da nauče. Roman govori kao sam naslov što kaže do duše u žargonu o foliranjima i samo objašnjava u kojim se sve segmentima života mi foliramo. Pa sad, ako se foliramo na poslu, to možda i nije toliko strašno koliko je strašno ako se foliramo u ljubavi sa partnerom i u ljubavi sa prijateljima. I moji glavni junaci upravo tu greše i ja negde njih sprovodeći kroz njihovo sazrevanje ohrabrujem da na kraju u stvari izaberu neki pravi put, a to je put bez foliranja. Da li bi savjetovala mladim piscima da prosto istraju u svom radu, pošto koliko je tebi trebalo vremena da izdaš knjigu i prosto kakav je to put kada prvi put izdaš knjigu? To je jako težak put. Ja sam inače prosto klavira i pijanista i još nisam u toj oblasti. Verovatno da sam trebala bilo šta vezano za muziku da uradim, bilo bi mi mnogo lakše. Kada je reč o književnosti, nisam imala nikakve kontakte i zaista mi je bilo teško, ali jednostavno mislim da treba biti jako uporan i mnogo mi ljudi govori da sam njihova inspiracija u ovoj priči. Pa trebalo mi je preko godinu dana da dođem do izdavača. Mnogi su me odbili bez toga da su uopšte pročitali roman. Već su dobili ili CV ili neku kratku recenziju ili nešto. Međutim, eto, imala sam sreću u prosveti, su imali sluha i za mene i za moj roman i presreća sam što je danas to prosveti i što sam ovde sa vama. Kako potencijalni obožavaoci, pre svega i poštovaoci knjige mogu da komuniciraju s tobom preko kojih kanala, pošto ipak ovo sada već vreme savremene komunikacije? Jeste, ja sam i na Facebooku, kao što imam i na Facebooku stranicu Foliranja, i na Twitteru imam i svoj blog koji se može lako naći preko Googla, na kome je moj mail i slobodno mi mogu pisati za bilo koju vrstu komunikacije, razgovore ili rasprave o knjizi. Bez Foliranja ovde se čekalo u red za potpis Vesne, tako da sam ja uspeo da dođem do autograma, i to bez foliranja.